Povod našeg okupljanja je fotomonografija Izvestan pogled, koja je nedavno izašla iz štampe, ali će ipak ovo veče biti posvećeno i Jasminkinom književnom stvaralaštvu. Jasminka je naša sugrađanka, u rodnom gradu je završila osnovnu školu i gimnaziju, a diplomirala je na Elektrotehničkom fakultetu u Beogradu. Bavi se umetničkom fotografijom, piše klasičnu poeziju i haiku. Pretpostavljam da kad kažete da je opus raznovrstan, mislite na to da nisu samo ljudi predmet mog interesovanja, da. Činjenica je da ljude, da kažem, snimam od pre nekih 10-15 godina. Pre toga 20 i kusur godina sam snimala sve što nisu ljudi. Znači, da li je to bila priroda, da li je bila arhitektura, detalji, ali od kako sam prvog čoveka smestila u kadar, ja ne prestajem da snimam ljudi. Zapravo mi više ništa drugo i nije interesantno nego taj njihov pogled, ta naša komunikacija. Tako da ili je u pitanju live, ili je u pitanju portret u ambijentu, ali to je otprilike to. Fotografija po meni može da bude jedna jedina, bez obzira da li je analogna ili digitalna, ne sme se preterivati sa blagodetima današnje tehnologije, da se ne bi stiglo do kiča koji toliko često imamo prilike da vidimo. Vidite da je moja fotografija oslobođena i kolora, oslobođena mnogo čega. Znači, iskaz moj mislim da je očigledan. Znači, tu se ne insistira na digitalnoj tehnologiji. U stvari, uvek mora da se ispriča jedna priča, jedna celovita priča. Od početka do kraja mora zapravo da bude jedan prikaz, bez obzira koliko je to fotografija. 50, 100, zato mora da se dobro pripremi. Mislim, mnoge fotografije se neće pojaviti na izložbi ili u projekciji, iako se na prvi pogled čini da im je tu mesto. Znači, na prvom mestu priča, autentična priča. Iako svaka fotografija nosi svoju priču, zapravo i cela izložba ili prezentacija mora da ima jednu celovitu priču. Jasminka, dobroveče. Naša gošća je Svetlana Mladenović, dugogodišnji novinar Radio Beograda 202. Svetlana je u Smederevu provela detinjstvo i ranu mladost. Ovde je počela da se bavi i novinarstvom, još kao učenica Smederevske gimnazije, najpre kao novinar, a zatim i kao urednik lista Očima mladih. Završila je novinarstvo na Fakultetu političkih nauka u Beogradu. Radila je najpre na Studiju B, a od 80. godine na Radio Beogradu 202. Dobitnica je nagrade Branislav Maneš-Šakić, koju istoimeni fond dodeljuje najboljim delatnicima u oblasti očuvanja srpskog jezika i negovanje kulture govora u elektronskim medijima Srbije. Hvala. Pa, nažalost, Jasminka i ja se nismo upoznale kad smo zajedno bili u gimnaziji, ali posle smo se upoznale raznim povodima. Prvo oko haiku poezije, ali pošto smo sad gledali fotografije iz monografije, ja ću najpre naravno nju da pitam nešto lakše nego što ste vi pitali. Ako se vratimo starom Vukovom dobrom jeziku, fotografija je svetlopis i mi čitamo svetlost u očima sve ove dece. To ipak nije obična fotografija i sigurno nije dovoljno škljocnuti samo jednom. Mora da traži i koncentraciju i da se odaberu oči koje će da se snime,
kako će da se intonira, kako će se potpiše ta fotografija. Mi naravno idemo putem kojim nas ti vodiš, potpisom ispod slike, ali možemo da krenemo i nekim drugim putem, možemo da pročitamo nešto drugo u tim očima. Ali evo za početak priprema za jednu umetničku fotografiju i različito čitanje od onog potpisanog. Da bih odgovorila na ovo pitanje, prvo moram da kažem kako ja stižem do tih fotografija. Jer nije isto ako neko je profesionalni fotograf po zadatku, znači reporter čija je dužnost da snimi recimo govornika, predsednika, ne znam, neke konkretne ljude, on normalno napravi 10 fotografija. Jedna varijanta je da šljoc, tako 10 puta, druga varijanta je da svaki čas ako ste gledali, gleda šta je snimio, da li je to, da li je onaj tamo zatvorio oči, spava, šta već radi. Ja sam u boljoj poziciji. Znači, u nekom trenutku nisam profesionalac u tom smislu, osim ako baš nemam zadatak da nešto zabeležim i to je zapravo takva situacija da mene privuče ili nečiji pogled, ili u krajnjoj liniji moj pogled na nešto. Teško mogu da kažem, recimo, ako snimam u crkvi, da su baš svi mene gledali, pa sam ja izabrala. Znači, činjenica je da je uvek neki pogled okidač za pravljanje fotografije. Sad, da li će to biti dete, da li će to biti neka starija osoba, ja to ne znam. U onom trenutku kada krenem da snimam, mene jednostavno upravo privlači taj pogled, ili moj pogled na neku scenu, ili nečiji pogled prema meni koji mi signalizira da me je primetio i da nema ništa protiv toga što ja radim. Zato, ne samo da je ovo, da kažem, fotomonografija koja nosi naziv Izvestan pogled, nego i te izložbe. U međuvremenu su bile 3 izložbe koje su nosile isti taj naziv, bez obzira što nisu iste fotografije. U suštini to što radim, to i jeste taj izvesni pogled. I verovatno će tako i biti dalje, dokle god me privlače neki pogledi, neke oči. Above us, only sky.